Zamislite da ste zaspali. Dok vaš um luta, vi ste slobodni da istražujete njegove najmračnije delove. Danas vam želim ispričati priče koje će vas naterati da se zapitate, je li ono što doživljavate u snu plod vaše mašte ili je možda nešto više od toga. Priče se odvijaju u noćima kada se granica između sveta živih i mrtvih čini manje jasno. Iako znamo da razgovor sa mrtvima nije moguć, u snu je to izgleda i tekako moguće. Svoje priče mi možete slati na mail, Instagramu ili dolu u komentarima. Dobrodošli, dragi prijatelji, na Vilin TV, mesto gde su nadprirodne pojave naša svakodnevnica. Spremite se za prvu priču. Ćao, ja sam Ana, imam 28 godina. Inače, obožavam da te slušam. Imam da ti ispričam nešto o komunikaciji sa mrtvima. Sve je počelo na sahrani moje babe. Ja, kao najstarija unuka, sam nosila panaiju, žito. Ne znam kako se to kaže kod tebe u kraju, kod nas se to zove panaija. Kada neko učestvuje u tim običajima, obavezno je da bude darivan. Dakle, onaj ko nosi krst, žito, bude darivan bilo čim. Nebitno je samo da je u pitanju neki dar. Obično se daruje peškir, košulja ili neka druga sitnica. Bitno da se daruje. U svojoj toj panici, ludnici, ja sam nekako bila zaboravljena. U celoj toj situaciji su zaboravili da me daruju, što izaziva lavinu novih događaja. Tako se zadesilo, verovatno zbog tuge i žalosti za babom. Desilo se i zaboravili su na dar. Nedugo nakon toga, ja počinjem da budem progonjen od moje babe. Moja pokojna baba bukvalno počinje da me proganja. Meni ovo nije imalo smisla. Da smo se svađala nešto, pa i da razumem što se to dešava. Baba me najviše volela, isto sam i ja nju. Imale smo lep odnos, lepo smo se slagale, a opet se ovo dešava. Meni ovo nije imalo logike. Znaš, pokušavala sam da pronađem odgovor zbog čega se sve ovo dešava. Prisećala sam se raznih događaja, ne bi li ih našla razlog babinog proganjanja. Ali nisam mogla da se setim ničega, niti jedne svađe. Stvarno smo imale mnogo lep odnos. Razlog za trenutna dešavanja nije postojao. To jest, postojao je, ali se toga niko nije setio. To se ponavljalo iz noći u noć. Svake noći mene baba proganja, ne da mi mira. Ja ne razumem zašto, a mnogo sam je volela. Razmišljam da nisam nešto loše uradila na sahrani. Ma nisam, sve je u redu. I tako vreme odmiče, a ja ne znam što mi se ovo dešava. Kod nas ima još jedan običaj. Kada umre neko nama blizak, ukoliko radiš nešto na toj sahrani, ako si zadužen za nešto, nikako ne noćiš u kući pokojnika. To se moralo prvenstveno ispoštovati. Znači, ako imaš neku ulogu u tim običajima, ne smeš da prespavaš u kući gde je nekada živeo pokojnik. I ja, pošto sam se bojala da spavam bilo gde drugde, prespavala sam u babinoj kući. Moja kuća je bila dosta udaljena odatle. Ja odlučim da ipak spavam tu. Nisam poslušala savete rođaka i ipak ostanem da spavam u babinoj kući. Dakle, prva noć, nakon što se daje 7 dana, sanjam ja babu. Gleda me, na licu joj se vidi da je jako ljuta, strelja me pogledom. Vidim ja, uzima nešto i gađa me. Onako, besno me gađa nečim. Definitivno je da ja nisam trebala da spavam tu, ali eto, jesam. I to je sigurno mnogo naljutilo. Dan za danom, baba dolazi u snu i napada me. Svaki novi dolazak, ona je sve više besna. Srdita, baš me onako opasno gleda. Ja o tome nikom nisam pričala, jer sam mislila da će prestati i da verovatno nije to ništa toliko strašno, da se pojavljuje što smo bile bliske. Ali zašto je onda agresivna? Ako smo bile bliske, što se naljutila na mene?
Stoji ona, gledamo se. Ja sam svesna da je ona mrtva. Jasno je meni to, ali ne razumem zašto sve ovo. I dalje se čudim zašto ona sve to radi. Šta će da bude? Dokle će ovo da traje? Zašto se toliko naljutila? Stoji baba, gleda me i odjednom kreće prema meni. Trčim ja tako, trčim, ali nigde kraja kući. Ne mogu da pobegnem od nje. Koliko god trčala brzo, ona je uvek tu. To se ponavljalo jako dugo, iz noći u noć. Zatim kreće bukvalno prava agonija. Baba kreće da me juri, ja bežim van. Moje zadnje dvorište kao da nikada nije postojalo, što me onako iskreno začudilo. Kako da ti objasnim, ja sam taj san doživjela toliko realno. Sve izgledalo stvarno i znala sam da je osoba mrtva i stvara se tik do mene. I ja jel te kao svako normalan, bacim se u beg. Šta će da bude dalje? Juri ona mene jednu noć, drugu, treću noć. Od uvek sam bila jako vezana za babu, ali mi ovo nije trebalo. Stalno sam sanjala taj isti san. Sve se odigravalo u kući. Svaki put mi je baba bila sve bliža. Svake noći je situacija postajala gora. Budila bih se u hladnom znoju, u nadi da će ova agonija prestati. Međutim, to se nastavljalo. Svake noći sve gore. Jednu noć sanjam isto, drugu noć, treću noć isto sanjam. A kad kažem isto, mislim na nastavak. Sve se nastavlja. Prethodne noći uspem da pobegnem babi, a naredne nastavljamo tu gde smo stali. Baba nastavlja da me juri, ja bežim od nje. Pa kad tu stanemo, onda sledeće noći opet. Ja i dalje nikom ne pričam ništa. Sve se nadam, proći će. Jedne noći me baba opet juri, ja sporija nego ikad, i stiže me. U jednom trenutku mene baba hvata za ruku. Ja onako u begu stajem i okrećem se ka njoj. Okrećem se i govorim da me pusti, jer je mrtva. Baš sam bila preplašena. Nema svrhe, mislim, govorim joj, pusti me, znaš, baš sam bila prepadnuta. Ona me drži za ruku i onako mi govori, postepeno puštajući moju ruku. Lagano je popuštala stisak i blagim rečima mi se obratila. Ja sam tebi sve oprostila. Šta mi oprostila? Pa nismo se svađali. Ništa ne razumem. Uhvati ona mene i kaže, stani sine pobogu, samo da ti kažem. Ja, ajde stala. Kaže ona, ja sam tebi, znaš, sve oprostila. Ali njima nikada neću da oprostim, što ti nisu dali dar. Tu se stvari okreću. Počinjem ja nju da jurim, trčim, ispitujem je kakav dar. Kakav dar, baba? Pokušavala sam da je stignem, ali je baba bila brža. Na kraju sam je stigla, a ona me samo odgurnu i nestade. I šta će da bude? Kažem ja sve to mojoj drugoj babi, babi po ocu. Ona se seti, kaže, pa oni tebe nisu darivali kada si babi nosila panaju. Rekoh, da, ali kakve to veze ima? Odem zatim kod tetke i onda oni svi shvate da su me nekako zaklopili sa njom, po njihovim rečima. Dođe tetka, odvuče me bukvalno na groblje i dade mi dar preko groba. Potom se ona izvinila babi i od tada ja babu više nikad nisam sanjala. Pozdrav, pratim tvoje priče i odlično to radiš. Imam i ja jednu da ti ispričam. Ako ti se sviđa priča, ispričaj je slobodno. Meni se to desilo pre 3 ili 4 godine možda, nisam sigurna. Desilo se u jednoj stranoj zemlji. Tebi sam napisala u mailu, ali te molim da to ne spominješ. To je bilo vreme kada sam odlučila da započnem nov život. Preselila sam se u drugu državu, daleko od porodice i prijatelja. Otešla sam tamo u potrazi za boljim poslom. Bila sam uzbuđena zbog ove odluke, a istovremeno sam bila i uplašena.
Osjećala sam veliko uzbuđenje zbog svega što me je čekalo. Stan nije bio nešto posebno veliki prostran. Sve što se nalazilo u stanu bilo je osnovno, bez ikakvog šarma ili ličnog pečata. Bio je skroman nameštaj, a u mojoj sobi bio je veliki bračni krevet. U dnevnoj sobi sto, nekoliko stolica i fotelja, a u kuhinji skromni kuhinski elementi. Kuhinja je bila najmanja prostorija u stanu, sa samo nekoliko elemenata i posuđem. Šporet i frižider bili su stari i očigledno su bili u upotrebi od pre. U kupatilu su se nalazile stare pločice plave boje. Znala sam da ovaj stan nije idealan, ali sam shvatala da je ovo samo privremeno, dok ne nađem bolji posao, dok malo ne stanem na noge. Ipak, moj prvi utisak bio je da je ovo prijatno mesto za život. Trudila sam se da uredim stan i učinim ga što prijatnijim. Redovno sam ga sređivala, što mi je pomagalo da odvratim misli. Nakon nekog vremena života u tom stanu, počela sam primećivati čudne stvari. Počela sam da osjećam kao da me neko posmatra. U početku sam mislila da se još uvek privikavam na novu sredinu i da je to samo proizvod mog umora i mašte. Međutim, kako su dani prolazili, čudne stvari postale su sve učestalije. Onda su počeli jako čudni i neprijatni snovi. Priča počinje ovako. I dan danas nisam sigurna da li je to bio san ili java. Pisat ću ti kako se sve desilo. Za ovo što ti sada pričam, sam sigurna da je san. Moja soba je u tom iznemljenom stanu imala veliki bračni krevet. U snu se desilo da se od jednog kreveta stvorila dva, jedan pored drugog. Između njih je bilo pola metra prostora. Na podu sam ugledala štapiće za uši, po celoj sobi razbacane. Ustajem iz kreveta i počinjem da skupljam i pokupim sve u jednu kutijicu. Sve to što sam sanjala dešavalo se uveče, bio je mrak. E, sada ide deo koji me najviše plaši i za koji nisam sigurna da li je bio san. Iskreno se nadam da jeste. Išla sam nešto do kuhinje, koja je bila par metara udaljena od sobe. Sela sam na jednu fotelju koja je direktno gleda u moju sobu. Zaboravila sam da napomenem da u tom stanu nisam bila sama. Inače, moja sestra bila sa mnom, u istom stanu, ali u drugoj sobi. Spavale smo odvojeno, svaka je imala svoju sobu. Nekoliko puta sam se budila noću, sva preznojena i uplašena. Sanjala bih snove koji su se činili tako stvarnim. Za ovaj sledeći događaj nisam sigurna. Ne znam da li je stvarno ili je i to bio san. Strah od neizvesnosti, od toga da ne znam šta se događa, bio je možda najveći strah koji me je mučio. Taj strah me je činio bespomoćnom i izgubljenom. Zbog toga sam morala da se suočim sa istinom. Bojala sam se da ovaj stan krije neku strašnu tajnu, neku staru misteriju. Probudila sam se jedne noći, ustala sam iz kreveta, prošetala po stanu i potom se uputila do kuhinje. Zatim sam sela na fotelju. Fotelja je bila okrenuta prema mojoj sobi. Tu sam sela kako bih se odmorila i kako bih malo sredila misli. Kada sam pogledala ka sobi, primetila sam nešto. Osetila sam da mi se srce steže od straha, a ruke su počele da mi se tresu. U tom momentu vidim nešto crno, visoko, kako stoji i gleda pravo u mene. Ugledala sam tamnu senku. Nisam znala šta da radim. Sedim u fotelji i gledam ono, kao senka neka. Po izgledu sam videla da je ženska osoba u pitanju. Figura me je podsjetila na moju bivšu svekrvu. Ja sam sedela nepomično i gledala u pravcu senke. Imala sam osjećaj da su moje oči zalepljene za taj prizor. Nisam mogla da skrenem pogled. Bila sam uznemirena, ali sam istovremeno pokušavala da ostanem prisebna.
nisam bila sigurna šta se tačno događa. U mom umu su se pojavile slike iz horror filmova. Pokušavala sam da se smirim. Bezbroj pitanja su se stvorilo u mojoj glavi. Šta je ovo? Kakva je ovo senka? Kako to da me podsjeća na bivšu svekrvu? Pokušavala sam da nađem logično objašnjenje. Tako sam se ja jako uplašila da sam skočila i odmah upalila svetlo. Kada sam upalila svetlo, senka je odjednom nestala. Soba je bila osvetljena, pa sam se osjećala malo sigurnije. Pažljivo sam pregledala sobu, ali nisam pronašla ništa. Udahnula sam duboko, pokušavajući da se smirim. Moj um tražio je objašnjenje za ovo što se upravo dogodilo. Možda sam samo umorna, možda se još uvek privikavam na novu sredinu, a možda se ovde stvarno nešto loše dešava. Ja naredna dva dana nisam smela da spavam u svom krevetu. Ispričala sam sestri za sve što se dogodilo. Tih par dana sam spavala kod sestre. Uz nju sam se osjećala sigurno i manje sam strahovala od pojavljivanja senke. Pritom da sledećih par noći nisam nikako smela da sednem na tu fotelju. Uvek bih se setila one senke i šta se desilo pre neku noć. Nisam smela da uđem u sobu gde sam inače videla onu visoku crnu senku. I dan danas kad se setim toga, naježim se sva. Iako sam pokušavala da se smirim, nisam mogla da se otmem osjećaju da se nešto čudno i zastrašujuće dešava u stanu. Pokušavala sam da ne mislim o tome, ali je bilo teško. Uvek sam osjećala da nešto vreba u mraku. Strah je rastao iz dana u dan, a senka koju sam videla mi se stalno vraćala u mislima. Uvek se naježim kada se setim toga. Hvala našim prijateljima na odličnim pričama. Hvala vam od srca na pričama koje ste mi poslali. Ukoliko i vi imate neku priču ili znate doživlje vašeg rođaka, prijatelja ili komšije, slobodno napišite dolu u komentarima ili mi pošaljite na mail. Također me možete zapratiti na Instagramu. Slobodno mi se možete javiti porukom i poslati mi vaše paranormalne priče. Dragi prijatelji, hvala vam na pažnji. Nadam se da ste uživali u pričama koje ste slušali u ovoj epizodi. Ukoliko jeste, zamolio bih vas da lajkujete ovaj video, kao i da ostavite svoj komentar. Novim prijateljima kanala želim toplu dobrodošlicu. Ukoliko volite ovakve priče, onda je ovo pravi kanal za vas. Zamolio bih vas da mi učinite uslugu i da se subscribeujete na kanal. Ovo je Vilin TV. A dobro znamo da je to mesto gde su nadprirodne pojave naša svakodnevnica. To bi bilo sve za večeras, dragi prijatelji, a mi se vidimo vrlo brzo i družimo uz nove paranormalne priče. A do tada, pozdrav!